Pa to je jedna ovako lepa okolnost, lepa prilika da se zaposle mladi ljudi koji nemaju iskustvo. Radi se o tome da je Nacionalna služba za zapošljavanje taj program, da kažem, izbacila, u kojem svi mladi do 30 godina starosti mogu da se zaposle kod bilo kojeg poslodavca koji se prijavio da su mu potrebni radnici. U skladu s tim pomaže tom poslodavcu, tako da je to jedan lepo korektna zamisao, a sticam okolnosti nama je potrebno oko 20 mladih ljudi, pa eto koristim priliku da to i vama kažem ovde i kome god treba, tako da eto pozivam mlade koji je uslov je da nemaju iskustva radnog i uslov je da imaju do 30 godina, da se jave, da se prijave, mogu da dođu u firmu našu, SmartConf, mogu da se jave Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Uglavnom mi, eto, primamo takve ljude koji bi voli da se bave konfekcijom. Eto, na kojim konkretno pozicijama Pa su vam konkretno, potrebni? da, krojač, šivač, peglač, to pa možda i neki menadžment u tekstilu, isto tako. Kakva je generalno struktura, starosna struktura radnika u kompaniji? Pa uglavnom su stari radnici, to je isto između ostalog i razlog što je ovo dobra inicijativa, da se tako, da kažemo, prosek tih starosnih doba spusti, da bi se održala ova cela branša. Mislim, jako je važno da tekstil koji ipak ima potencijala, nekako mladi ljudi prepoznaju, ako ne zvuči mnogo atraktivno na prvu ruku, uglavnom mladi ljudi imaju drugačije ambicije, što je skroz razumno. Ipak ovo nije nešto što treba zanemariti, jer u perspektivi ima potencijal. Srbije i dalje zemlje koja ima tradiciju, ima kupci iz inostranstva, ima mogućnosti da tu i dalje funkcioniše, ali nažalost sve manje mladih, tako pomera se to starosno doba, žene sa iskustvom odlaze u penziju, a mladi slabo dolaze, tako da eto dobre prilike da se to promeni.